došli ste u pečenje palačinke, okreni se da vidiš kako mi je, e tako vidiš, e to. Sad možeš dobro. Nekako drug će stajiste ti da počne peći, a meni će se može okretat stalno. Dobro. Da pokazujem. Dobro, budemo nešto smislili. Evo Gordana, s koje bi ti strane išla, lijeve, ili tako? Da, tu ti mi je peć. Dobro, okej, jel mogu da se ja mičem? Možeš. Eto Gordana. Kaj šutiš? Pa ništa, evo, čekam da se palačinka peče na prvoj strani. Da mogu okrenuti. Hoćeš vaju da pustim? Ne treba. Dobro. Sad još ne... Poslije ćemo. Dobro. Je li ide to tebi da vidim? Ma i da. Ok, to ti nisi me trebala metni u pliči tamo. Pa, samo... Čekaj, budim. Ajde ovdje tamo paditi se. Nije zaborio, ja ću te riješiti. Sam da mi ne kakak je ovo gleda. Eto, drago moja. Znaš kaj ima novog? Kaj? Znaš te slavim novu godinu? Gdje? Možeš pogoditi. Ne možeš pogoditi slavim? Ne mogu. Ajde probaj. Ne znam, u Trakošćanu? Ne. U Matiji Gubcu? Ne. Ne znam. Ne znaš, stvarno? Ne. Stvarno ne znaš ti? Ne znam. Gordana, jel ti mene malo zabavljaš? Pa ne znam. A kad bi ti ja rekao da planiram za doček, doći ponovo tu? Pa, odlično. Drago mi je da si odlučio za ovo. Nije li ovo fantastično? Mislim, sorry, ali ja sam mislio da je to fakat na ovo, ali... Kad sam ja vidio kako to izgleda. Tako. Jel idu te palačinke? Ide. Eto moja draga peče palačinke. A mi ćemo malo zalajgati. Ako se moja draga ne slaže s time. Ali pošto ja nemam šta radi. Mi ćemo malo zalajvati, pošto moja draga... Ja sam rekla ne dok se ne speku palačinke, a ti opet po svome radiš. Rekla. Pa zato... Pa bolje ti ovo. Ne možeš... Ne možemo oba dvoje pričati u lajvu, ako se radi, ako se nešto za peći radi. Pa dobro, ne moraš pričati, kad ćeš onda šutiti. Vidim kako to izgleda. Znači, prva palačinka se uvijek baca vodu, da će se stavlja. Dok se tabica ne zgrije dok ono. Gle. Ali lijepo izgleda. Kaj si mi ti nešto danas? Pa nisam. Šta ti imaš? Šta ti imaš? Sve u redu. Aj, slušaj. Niš. Ti si
tako tiho, ono, tamo su neke, samo neke tabune, što ono. Pa. Pa. To sam ti već jednako rekla. Ne moram uvijek trabunjati, mogu malo, može malo biti i tišine. Nekad je dobro malo dođe i tišine. O, kašljucalo moje. Jesi to metao na visoku projeku? Jesam. Da se brže. Opa. Samo, znaš kaj, ja mislim da ti imaš previše masi da ti se to ne peče. Da ti se to metne ona mala žlica za kao. Znaš. Sad ću dok budem drugo stavljala, neću. Vidjet ću šta ću ovoga, mislim da neću stavljati, da unutra ima ulja. Dvije žličice. Moraš paziti da ti se ne zagubi. Pa ovo je dobro, kaj, da ti noge peče. Mislim da ti je to... Ovo je, ja mislim, dobro. Mislim da je dobro, sad ćemo vidjeti. Sad idem tu. Pazi... Ne bi probala, nemoj. Nemoj probavati još sad ništa, da ne bi imao... Pa imaj tamo pomoć. Sa ovim, kak se zove... Bliski su se s prvom pomoći. To pa nije to meni, nije to meni niš novo. Da, znam, ali... O. To na momentalno sad, znam da si ti prošao prvu pomoć i znam da si znaš pružiti prvu pomoć, ali ono, ne bi baš htjela da se sad... Pa ja znam, ja bi tebi diktirao kaj moraš raditi i ti bi mi pružao. Da, mislim da moram malo tanje raditi pomoć. A, kako je debela? Je malo mi debela ispala, ali mislim da je dobro pečena. Ja. Čuj. Ovo je fakat, šta ima 90 kila. Šta ima 90 kila. To ćemo ovako i samo. Da, da. Jedno, može, daj šećera malo. Možemo sa šećerom ovako posud. I malo po malo trgajući jest. Evo ti. Ali možeš li staviti na drugi tenjer, ali će mi trebati druge palačinke, nećemo moći tako. Jesam metnula ovo, nisam? Jesam, malo. Malo. Dosta je malo. Dosta. Malo je malo, da, da. Pa ovo čak dok se radi sa ovom... Da. Da se zove... Sa... Čime? Sa mineralnom uopće ne treba, kako je mineralna podigne. Uopće mi ne treba kvas. Pa ne treba. Ti tražiš žličicu, a još ne treba. Ha, Bože moj. Tako. Bože moj. Kaj sam reći? Je dobro? Bolje nego kolač. Probaj. Ne da se hvalim, ali... Znaš kaj jedno mi hvalim marmelada? Marmelada ili linolada ili nešto. Manuelade. Kako je ovo ispalo? Da. Što ću svirati? Da ne bi bila po polu. Smije se, mislim. Neće biti, ne smije se to. Ali pa kad ti dobro, ne neće. Ne znamo. Pa kad ti... Da, ima 90 kila. Da,
Sono tutti pezzi, pezzi. Mamma, ti pezzi, pezzi, dobro nam reci. Kak napuhne ova jamnička. Velika je to, tri srca. Ova voda šta je. Da, zašto? Ne, kažem, općenito kako mineralna voda napuhne tijesto. Pa da. Evo, ja ću biti toliko dobar. Ja ću biti toliko dobar. Malo, pošto mi ne treba sad da se otvori, da se znao. Možeš jedan dobit, čekaj, čekaj. Daj mi još malo mlijeka. Još samo malo, jer mi treba ovoga, jer mi je manjak. Zbog onog kada sam prošli put napravila na debelo. Organizirano. Meni pa nogu, a? Ajde! No, da. Neću. Nisam pozitivan kanal. Neću ništa reći. Nisam pozitivan, prosti. Da to je kažnjivo djelo. Nisam reći. Pa samo kako se da. A mislim, dogodi se. Deci se, da. Deci se, to ti je sve za ljude. Ovo je dobro pečeno. Ne, bilo dobro je sad krenulo, ako samo malo. I ona krpa što sam je tu bila stavila. Ne, dobro je. Evo je ta potpuno. Ona je sad dobro skoro. Ona debina koja bi trebala biti. Ali čim dođe ona na topu, ona se odmah napuhne. Još dodatno vjeru. Thank you.
ljubav. Ovo se zove kuhaj panom na budi glada. Malo ovoga, brašno da još malo smjesec ima. Če bi ih jedna i da aparatu ima previše. Ah, dobro. Drugi put ću uvjeti. Drugi? Mislim, ako će trebati ponovno još to miješavati, pa nam moram ovoga, ne mogu sa ovim. Moram zamiješati s ovim, ali moram prvo obrati. Kad ću... Vidiš, njima taj aparat nije dobar, ali on ima sve napijano na ovaj. Taj aparat bi trebao biti meni dragi, tamo bi ga trebao, a opet ide na knjige. Ovako ću to tu staviti, to ću na brzaka zamiješati, da mi ne bi bilo... Daj dođi da se ne zapali palačinka. Ok, evo ga, tiže vatrogas, haus. Sem. Yes. Sjećaš se tog crtića? Dobro. Evo ga. Sad ti možeš. Zvonko, taj mali lutak vozijam se pravi. Zvonkec, ajde ti tamo da se ne bi zapalila tavica. Tako. Maknem ja tavicu, moram zamiješat, ne mogu. Ja sam još brašno dodala, još sam vode dodala. I sad moram ovoga napraviti, jer nam je ponestalo smjese. Zbog one prve kad je ispala koda je... Atomska, debeljuca. Bucka je ispala. Buska je ispala, voga moja. Gdje si? Nisam, grudice moram pustiti snimanje. Evo ga ljudi, mi se vraćamo opet s vama. Uzeli smo kratku pauzu dok je Gordana napravila još smjese, jer se valjda je postalo bit manje. I nastavlja Gordana pisati. Palačinka. Da, evo, upravo stavljam novu na tavicu. Tu su ti kajete, nešto hvala. Dobro. Evo, sad su mi počele palačinke ispaliti kako treba. Pa da, kad metneš stanje onda, ali vidiš kaj se kod tebe dešava, to se sad kod svih dešava. To valjda ovaj, rašta ne valja. Išao, gledaj. A to je bilo ovoga... Ne, to se kod svih dešava. Nije to kod tebe jedino. Nije ste niš krivo na kraju. Ovaj. Dobro. Tako kad je ova sanja radila, isto se to radi. No to kad budneš, kaj si tu budnula, kvasac? Ne,
smisli? Sad ne palačinke, ne radim s kvasim. U palačinkama piše da ide samo mineralna voda unutra. Mi prašak da pecimo, ne ide ni ništa. Zato što je stajala vani. Zato se zgrudvalo, što bi se reklo. Da. Lako imaš prema. Ne, ne vidim da mi... Evo ovako. Na operalnu sam podigla. Joj, ne znam, no šta, super mi je s tobom vikend, lijepo mi je, lijepo mi je u ovom apartmanu, to je to, savršeno, pogotovo što mi treba ovdje, živam. Prvo ću šaliti zemljeno ili nije ti neki. Što sam nekada ću pol manje pijeti. Pokušavam se što manje, što više od, možda čak i od, a ne skroz od vikut kave, ali ona, možda da probam jedno vrijeme, možda mjesec, dva bez kave, mislim, ne potpuno bez kave, ali da opet onak da pijem. Ne znaš kaj ti trebaš napraviti, evo ti moj topi sad. Izbjegni Tursku. Izbjegnuti jer ovo, ovo ti je, žice, ovo je lakše, ovo ti je kava napravljena od ostatka Turske. Znači da ti kažem kako, znači oni ti praktički kuhaju kavu, onda ne znam kada raditi, i onda onaj talo prži, to ti dolazi, zato ne znam. Ja sam ti gledao, imaju u Francuskoj, u Rumunskoj, tu tvornicu tamo gdje kava raste. Oni ti poberu taj... Kava ti inače ovo iz Meksika potiče. E, i onda oni to, imaju velike kotlove, skuhaju kavu, i unutra što... Sprže kavu, misliš? Skuhaju, mora ostati tamo. Da, ali najprije se suši, bere pa se suši kava, pa... Dobro, da, to. A onda ti ono kaj ostane dole, od toga ti nastane neska. I kaže da je puno slabija nego Turska, a prava Turska da može, ako je puno jako konzumiraš, da onda može biti problematična. Znaš. Zato jesu neki ljudi onako malo, po živcima. Pa ja znam nekad dok sam ono, da sam malo nekad dao pit Tursku, malo je onako. A kad ti ovako popiješ jednu, ja bi bio i kapućino, samo što on mene ne zadovoljava, ono, u nekim stvarima mi je to ono, znaš, jednostavno... Evo sad su počeli dobro istaviti. Da, sad su počeli. Au. Kaj je to, na četiri ili na tri? Ne, ova, u. Nemoj mi palit ovo jer evo viš kak je. Kaj ti znam? Kaj ti daj idem? Čekaj, kako je ovo izgleda? Aha! Kaj? Ne pali. Ne, čekaj, kaj vam sam ovo je? Ne pali ovo. Čekaj, čekaj. Ovo sad sam upalio. Da, tako. Ovo mi je upaljeno i ovo mi je dovoljno. Aha. Ja vam ne znam preko kako. Da. Tako da ono. I ova kava u McDonald'su, ona je cool kava, ona je jako dobra, isto. Vidim da će mi se odlijepiti, neće mi se spaviti. Da počnem se peći. Tako da kažem. Moram je točno namjestiti na ploču. Čak je bolje i ona ploča nego ona pametna
Mama je, ne znam, pa me je na ovom... na Android sustavu. Ovo mi je bolje. Iskreno rečeno. To je jako bolje. Vidiš kad se zažari... Onda znam i to. Da radim. Da je zagrijeno. Da možeš početi raditi. Da. Ja bih stvarno htjela proći jednu dobru kulinarsku radionicu. Od jedno 3-4-5 mjeseci. Sad ne mogu u kuharsku školu ići. Ne, ne. To je ovo kad idu na 3-2-1. Oni njima... Oni od njih nešto traže, ali... Ne, ja kažem baš kulinarsku radionicu. Ne znam, gledaj, ne znam. Ne 3-2-1 kuha ili tak nešto, ne. Nego baš ono pravo. Oni ti rade... Ja sam gledao da je 3B1 kuha i oni rade jednu stvar koja se meni nimalo ne sviđa, a to je da oni uđeš od ljudi traže nešto što... Ti imaš ljude koji nisu, kak da ti kažem, koji nisu nikad se susreli sa djelom, s nečim. Kužiš. Ali oni. Ja sam gledao 3-2-1, taj špiček i to sve, ma okej, to meni, ali... Bože moj. Tako, da... Onda je dama tjera traži profesionalno. Da. Mislim, svi traži, daleko od toga. Daj si zamisli ono... Amater nikad ne može biti profesionalac. Ne, ne. Da ne znam kako dobro kuha, recimo moj uvijek super kuha i to ono, da prstom koji ižeš, ali ono... Ali on je prema njima amater. Pa da. Meni ti najbolje kada u taj shop pozovu ljude koji u meni, na mene pozovu, ne znam, vidim gozit bager. A nikad u bageru nisam bio, ono, vidio sam ga u gradu, onda sam joj vozio bager i ono, mislim. Dobro, nećemo sad komentirati ili reklamirati određene stvari. Pa dobro, ne reklamiram, ali ti kažem, tako i ovi kaj je kuhaj okej to, ali... I tako prvim. Ništa, ljude, ki mi se odjavljujemo iz ovog videa, imamo odličnu minutažu i mi se vidimo u isprobavanju palačinke. Da, vidimo se u sljedećem videu. Da, pozdrav. Pozdrav.